obred večere gospodnje. Koji po redu? U vašem životu i u mom životu. Sinoć za vreme agape večere smo ustanovili da je to bilo nakon 3 godine i još ekstra jedno tromeseče, znači sinoć smo imali 13. agape večeru u crkvi u Fellowship Hallu. Za mene kao vašeg pastora još uvek u službi veliki izazov kad dolazi večera gospodnja. Šta da uradim i šta da kažem i kakvu poruku biblijsku da dam da izbegnemo da to bude samo još jedna večera gospodnja. Samo još jedno pranje nogu. To je uvek izazov ako još jednom nešto ponavljate da onda učinite da to samo bude puka formalnost. I ove sedmice sam se borio sa tim, razmišljao, molio i proučavao. I tražio od Gospoda da mi da reč njegovu da vam kažem nešto što će ovu večeru gospodnju učiniti da ipak bude zapamćena i da ne bude samo jedna u nizu i da ovaj obred poniznosti, obred pranja nogu ne bude samo jedna puka formalnost u kojoj dva brata ili dve sestre, danas nažalost bračni parovi nemaju tehničku mogućnost da imaju pranje nogu zajedno, ali već od sledećeg tromesečja će to ponovo biti. I evo vidite, Suzi je čitala tekst o kojem sam ja ove sedmice razmišljao. Proučavao sam ga i molio sam se Bogu da mi Gospod da takvu reč da biste razumeli da ono što ćemo danas ovde raditi nije obična stvar. Isus je, dakle, i obred poniznosti i hleb i čašu sa svojim učenicima delio i obavljao. I tekst koji je Suzi čitala je od izuzetnog značaja. I tu bih obratio vašu pažnju na 2 detalja. A pred praznik Paske, znajući Isus da mu dođe čas da pređe iz ovoga sveta ka Ocu. Imajte prvu činjenicu na umu da ono što mi danas obnavljamo, Isus je radio i sve je tačno znao šta to znači. Isus nije bio u nekom transu odvojen od njegovog saznanja večnosti, znači sve je Isus to imao na umu kada je prao noge učenicima i kada je lomio hleb i kada je delio čašu. On je to sve znao. On je bio apsolutno svestan svega toga. On je pratio sve to. On je bio prisutan. Ono što piše u 3. stihu je za mene bila tema za razmišljanje i za vas danas to je poruka iz Božje reči. Ne tako duga, ali molim se Bogu da bude prava. Znajući Isus da mu sve Otac dade u ruke i da od Boga iziđe i k Bogu ide. Gledajte, braćo i sestre, ja to ovako razumem. Isus je imao večnost. Od Boga iziđe pokazuje da je on večno postojao i da je u toj večnosti bio savršen kao Bog. Jel' tako? I vi se svi slažete s tim. I onda k Bogu ide. Znači, to je ovaj drugi deo, ovo drugo poluvreme večnosti u kojoj je Isus apsolutno večan i savršen. Znači, mi imamo 2 dela večnosti, jel' tako? Pre i posle, a u sredinu je stavljen period od 33,5 godine u kojoj je naš spasitelj Isus Hristos bio ko? Čovek. Kao Bog je bio večan, a kakav je bio kao čovek za 33,5 godine? E, to je sad tema za razmišljanje. Kao neki sendvič, večnost i večnost i u sredini 33,5 godine. U stvari, od trenutka kad je Adam pao u greh, do ovog momenta koji čitam ovde u Bibliji, na ovoj zemlji je postojao samo jedan jedini čovek koji je bio apsolutno po Božoj volji.
Ko je to bio? To je bio ovaj naš Gospod Isus. Za 33 i po godine jedino ljudsko biće koje je živjelo na ovoj grešnoj planeti i koje je bilo apsolutno po Božjem srcu, Božji čovek u svemu, je u stvari bio naš Spasitelj Isus Hristos. I ove 33 i po godine nisu bile provedene tek tako. Jer Isus je bio savršen kao Bog, ali za 33 i po godine on je imao veoma važan zadatak da bude savršen kao čovek. Jer da Isus za 33 i po godine nije postao savršen kao čovek, mi ga ne bismo imali kao spasitelja. I mi danas ne bismo imali ni obred poniznosti, niti obred večere Gospodnje. Kao Bog, apsolutno, on nije mogao da bude kvalifikovan da bude naš spasitelj. I sad ću pokušati to da ponovim, jer to može da bude izazov. Isus je za 33 i po godine morao da se kvalifikuje da bi bio naš spasitelj. Ja sam o ovome danima razmišljao, a za vas je možda ovo sad prva rečenica i potrebno je malo vremena da bi se to apsolutno apsorbovalo. Ali je to istina. Mi ćemo malo kasnije čitati dva biblijska teksta koji pokazuju da je Bog za 33 i po godine osposobljavao, kvalifikovao Isusa da bude spasitelj. Isus nije sa neba, sa svojom božanskom prirodom i božanskim autoritetom došao na ovu zemlju kvalifikovan da bude naš spasitelj. On je na ovoj zemlji morao da se okvalifikuje da bude naš spasitelj. Sve što je na ovoj zemlji uradio, išlo je u proces njegovog kvalifikovanja, osposobljavanja da bi bio naš spasitelj. I onda, u tom smislu, možete kazati da je njegova propoved na gori blaženstva bila šta? Sazrevanje, usavršavanje da bi bio naš spasitelj. Njegovo vaskrsavanje Lazara je u stvari bilo sazrevanje da bi bio naš spasitelj. I njegovo pranje nogu svojih učenika je bila kvalifikacija da bi bio naš spasitelj. To nije bilo obično pranje, to je bio Bog koji je klečao pred svojim učenicima. I ja bih želeo da mi to danas, braćo i sestre, razumemo. I ja bih želeo da to ponesemo kada odemo u jednu ili u drugu prostoriju i kada budemo učestvovali u tom obredu poniznosti, obredu pranja nogu. Kad je Isus bio rođen kao beba, trebalo je da kao beba sazreva da može da govori, da bi, kad je visio na krstu, mogao da kaže šta? Svršeno je. Znači, on je morao kao spasitelj na ovoj zemlji da se kvalifikuje, da bi bio spasitelj. Njega je Bog za 33 i po godine učinio spasiteljem. Isus sa neba nije došao kao kvalifikovani spasitelj. On je sa neba došao kako? Kao onaj koji je večan. I onda od Vitlejema je počelo njegovo sazrevanje, njegova priprema. I svaki detalj u njegovom životu od 33 i po godine je bila kvalifikacija za to da bude spasitelj. Prema tome, nemojte olako da uzmete i onaj obred tamo i ovo ovde, hleb i čašu. Jer očigledno je da je to sve Isus na ovoj zemlji za 33 i po godine morao učiniti savršenim. I on je kao čovek za 33 i po godine se okvalifikovao da bi bio naš spasitelj. To je dakle velika stvar. Svaki detalj u njegovom životu, svaki dan u njegovom životu. Gledajte koliko je svaki detalj i svaka njegova reč bila važna da bi postao naš spasitelj. U kritičnom trenutku u Gecimaniji jedan od Isusovih učenika poseže za nož i pokušava da brani Isusa na koji način?
time što će ubiti jednog od onih koji hvataju Isusa. I onda Isus govori. I šta im je Isus kazao? Da li se sećate šta je Isus rekao Petru i ostalim učenicima? Vrati nož u nožnicu, to je tačno. Ali šta je posle toga Isus rekao? Što je za mene vrlo jasan pokazatelj da je Isus u svakom trenutku, u svakom postupku, u svakoj reči sazrevao da bi bio naš spasitelj. Isus je kazao, ja sam mogao da umolim oca šta? Da mi pošalje legione anđela. I zamislite da Isus izgovorio te reči, da je izgovorio jednu takvu molitvu, jedan takav zahtev ocu. Šta bi u stvari bilo? Anđeli bi došli, Isus bi zaobišao krst i mi bismo bili jadnici i bednici na ovoj zemlji i mi danas ne bismo imali ni bogosluženje, ni obred pranja nogu, ni obred večere Gospodnje, mi bismo bili izgubljeni. Vidite koliko je bilo važno da Isus bude savršen za 33,5 godine. I on je to u saradnji sa ocem ostvario za 33,5 godine. Isusovog ljudskog života na ovoj zemlji, mi smo dobili Isusovu profesiju, zvanje spasitelj. Možda će neko kazati, a to je tako jedna ideja. Ali postoje dva teksta u Jevrejima poslanici koji potvrđuju ovu činjenicu. I poslušajte sad ta dva teksta. I jedan i drugi tekst sadrže reč savršen. I odnose se, znate na koga? Na Isusa. Ali jedan i drugi tekst kažu da se Isus usavršio na ovoj zemlji i ovde postao savršen. Jer znate da postoje takvi stihovi? Pogledajte Jevrejima poslanicu drugo poglavlje. A umaljenoga, 9. stih, a umaljenoga malim čim od anđela vidimo Isusa, znači kao čovek, jel tako, koji je za smrt što podnese venčan slavom i časti da bi po blagodati Božoj za sve okusio smrt. Znači ovaj stih govori o Isusu kao spasitelju. Ali kako je Isus okvalifikovan da bude naš spasitelj? On nije sa neba poneo kvalifikaciju, diplomu da je spasitelj. On je za 33,5 godine na ovoj zemlji iskovao svoju diplomu spasitelja. On je na ovoj zemlji u saradnji sa svojim ocem postao kvalifikovan da bude naš spasitelj. I ja od ovog trenutka gledajući na ovo savršeno ozbiljno cenim i pranje nogu i hleb i čašu. Jer šta kaže 10. stih? Jer prilikovaše njemu za kojega je sve i kroz kojega je sve. Na koga se ovo odnosi? Ne na Isusa, na Boga. Jer u drugim prevodima kaže njemu, Bogu, koji dovede mnoge sinove u slavu da dovrši poglavara spasenja njihova stradanje. Znači, Bog je za 33,5 godine kvalifikovao, dovršavao poglavara našeg spasenja. Isus je sarađivao apsolutno i zato mu je Otac, kaže, predao sve u ruke. Mnogi stihovi u Novom Zavetu o tome govore, gde Isus kaže, meni je Otac sve predao, ja ništa ne činim bez Oca. Otac je taj koji čini. I sad gledajte ovde, Bog koji je u stvari, da bi doveo mnoge sinove u slavu, dovršio poglavara spasenja našega, na koji način? Stradanjem. Prema tome, Isus je za 33,5 godine prolazio kroz proces u kojem je postajao poslušan, u kojem je postajao savršen, ne kao Bog, nego kao ko? Nego kao spasitelj. Znači, Bog je aktivno sa Isusom radio na tome. Znači, sve što je Isus uradio, kad je otišao da se krsti na Jordan, kad je propovedao, kad je lečio, kada je podizao mrtve, kada je prao noge učenicima, kada je kleknuo pred njih da im opere noge, Bog je to gledao i Bog je kazao, o, spasitelj se kvalifikuje. Ja vidim da će moj sin da se okvalifikuje da bude spasitelj.
I to je za mene velika stvar, to je za mene velika ozbiljnost i velika odgovornost. Moj Isus je na ovoj zemlji prošao kroz sve faze da bi se okvalifikovao da bude moj spasitelj. Da dovrši poglavara spasenja njihova stradanjem. Znači, sve što je Isus za 33 i po godine doživeo na ovoj zemlji, sva ponižavanja, sva odbacivanja, sva nerazumevanja, sva odricanja, od koga? I od njegovih najbližih. Za 3,5 godine Isus nije dobijao od ljudi ono što je zasluživao. I svaki put kada je bio provociran, i svaki put kada je bio odbacivan, i svaki put kada nije bio shvaćen, Isus je sazrevao. I Isus je postajao, šta? Poglavar našega spasenja. Prolazeći kroz stradanje. I zanimljivo je da ta reč savršen se u Jevrejima poslanici ponavlja 8 puta. Najčešće u celom Novom Zavetu. I kada dođete u 5. poglavlje i tu čitate 8. i 9. stih, i ako i bijaše sin Boži, dakle to je njegova božanska priroda, ali od onoga što, i šta kaže dalje? Od onoga što postrada, nauči se čemu? Isus nije poslušnost doneo sa neba kao božanski kvalitet. On nije to imao kao nešto što je već imao na nebu. On je poslušnost ostvarivao gde? Na ovoj zemlji. Svaki dan se Isus učio da bude poslušan. Svaki dan se učio da sluša oca. Svaki dan je održavao zajednicu sa ocem. Svakoga dana je pitao oca za sve što je trebalo da radi. Dragi moji, to nije bila jednostavna škola. Da za sve što hoćete da radite, da morate da pitate. Pitam ja vas, koji bi od vas tako nešto prihvatio da celog svog života samo pita i da radi ono što mu se kaže? Našoj ljudskoj prirodi to apsolutno ne odgovara. Mi ćemo da pitamo za neke stvari ako vidimo da ne znamo, ali mi ćemo za mnogo šta da kažemo šta? Ja znam šta treba da radim. I nemoj puno da mi se mešaš u posao. Znate li vi da Isus za 33 i po godine apsolutno ništa nije uradio, a da nije poslušao? I ja mogu da vam kažem da je to bila svojevrsna škola poslušnosti i sazrevanja. Znači, on je u saradnji sa ocem sebe kvalifikovao da na kraju ode na krst. On je morao sebe okvalifikovati da bi bio spasitelj. Tako da, ova moja poruka vama danas glasi usavršavanje spasitelja. I onda kad idete dalje, i savršivši se, postade svima koji ga poslušaše uzrok spasenja večnoga. Znači, on se okvalifikovao da bude spasitelj zahvaljujući tome što je bio poslušan. I moja posljednja misao je, kad Isus sedeo sa učenicima i kada je doneo odluku da skine ogrtač zato što mu je tehnički smetao u obredu pranja nogu, i kada je uzeo ubrus kojim se zaprego i kada je kleknuo pred prvog učenika, on je to uradio slušajući ono što mu je otac zapovedio. Ja verujem, ja sam siguran da mu je toga dana ujutru Gospod kazao šta? Sine, danas ćeš prati noge svojim učenicima. Jer moja Biblija kaže da ništa nije radio, a da šta? A da nije od oca dobio nalog. I šta misli, kako se osjećao Otac Nebeski kada je gledao svoga sina kako ljudskim rukama pere noge svojim učenicima? A Otac zna ko je taj sin. Otac zna da nije postojalo vreme kada on nije bio sa ocem. Otac zna da je on večan. Otac zna da je on stvorio te noge. On zna da je on načinio i tu prašinu, i tu vodu, i kojom sada
skida prašinu sa smrtnih nogu svojih učenika koje je on stvorio, koje je on načinio. Ovo je bio veliki trenutak. I otac je posmatrao kako sin pere noge svojim učenicima i kazao je: da, ovo je sin moj ljubazni koji je šta? Koji je po mojoj volji. Isus je to kazao u trenutku kad je bio kršten. Otac je to rekao i otac je to ponavljao neprestano. I u ovom trenutku otac je kazao: ovo je sin moj ljubazni koji je po mojoj volji. Evo spasitelja. Ja zahvaljujem Bogu za spasitelja koji nije sa neba došao kao kvalifikovani spasitelj, nego je na ovoj zemlji, na ovoj istoj zemlji na kojoj ja hodam, u ovim istim uslovima u kojima se ja nalazim, prošao kroz sva stradanja i okvalifikovao se i postao savršen da bi bio uzrok našeg spasenja. Neka je Bogu hvala za to. I u ovom duhu, imajući ovo na umu, krenimo do mesta gde ćemo slediti Isusa i obavljati ovaj isti čin koji Isus obavio i jesti hleb i jesti čašu koju je Isus nama isto tako ostavio. Koliko ja znam, sve sestre će ići u fellowship hall, tamo gde imamo zajedničke obroke, a sva braća danas izuzetno će ići u dečje odeljenja i hodnik ispred dečjih odeljenja, gde ćemo na najbolji mogući način obaviti ovo. Ove subote bračni parovi neće imati svoje mesto za to, znači sve sestre na jednu stranu, braća na drugu. Pozivam đakone i sve nas da zadržimo duh i atmosferu koja je u skladu sa Božjom rečju za vreme obreda pranja nogu, i vratimo se ovde da bismo zajedno učestvovali u lomljenju i uzimanju hleba i čaše.